Pančevci ovih dana ponovo imaju problem sa povećanim aerozagađenjem. Noći se koncentracija suspendovanih čestica PM10 bila 104 mikrograma po metru kubnom, što je duplo više od dozvoljenog. Merni sistemi nisu zabeleženi druga prekoračenja, ali je koncentracija zagađujućih materija za koje nisu definisane granične vrednosti takođe bila visoka. Zatvorene oči grad, iskrivljene slavnosti po izgledu tmura, ali opet u njega zalazi. Svaki put drugačije, sve se na svom mestu nalazi. Po izgledu deluje nevino, ali morat ću da pripazim. Svi ti isti ljudi, fokus različitih shvatanja. Tužno kada vidiš kako prerasta u zabora. Čovjek koji u starim danima bio na vrhu, ovim nojim životinja koja izgubila je svrhu. To u svom životu ne želiš. Da budeš poput duha od kojih slepo bežiš. Ne bi mi dao oči, tad bi isti bili mi. Ja ti ne bih dao oči, gledao bi isti ružan film. Ali oj, ne bih dao oči, isti tad bi bili mi. U ovom gradu nisu svi slepci poput Matića, ali vid lagano bledi tokom vremena, a život surovo udara, ostavlja brutalne masnice, dok svi žive iluziju da će biti bolje kasnije. Zanimljivo je da ovoga puta srednja dnevna koncentracija benzena nije prelazila 10 mikrograma po metru kubnom, koliko je i dozvoljeno. Dežurni u fabrikama petrohemijskog kompleksa saopštili su da nije bilo poremećaja u proizvodnim procesima. Otvorene oči, moj grad, tuđi hram, hladne ulice kojima noću često hodam sam. Iza svakog trošnog ugla nalazi se mrak, oči uperene u sve, prate svaki njegov korak. Ožiljaka puno jer nas brzo guta vreme. Kiša opet pada, hladno destruktivno raspoloženje. Trčiš u suprotnom pravcu puta ti teme. Tražiš al ne vidiš te je putoka za slepe. A svi ljudi čoravi, sad ispranih mozgova. Svako veče isti film, noć živih zombija. Dugačka je pruga od jada do sreće. Mi na početnoj stanici svaki dan, svako veče. A vozovi ne kasne, davno su nestali sa šina. Zadnja pljuga miris dima, mir i tišina. A smrt nam dođe brzo, ostavi bolne tragove. Dok svi žive iluziju da će biti bolje kasnije. U toku celog večerašnjeg dana i večeri i jutros takođe registruju se visoke koncentracije TRS-a. U toku noći izmerena je najviša koncentracija od 44 mikrograma po metru kubnom, a takođe izmerene su i visoke koncentracije ukupnih ugljovodonika na nekom mestu vatrogasnog doma. Problem je što za ove materije našim i evropskim regulativom nisu propisane granične vrednosti emisije.